On navodi da firma nikada nije bila u velikom minusu jer uvek ima alternativna sredstva koja odvaja sa strane u slučaju nepredviđenih situacija, jer svako putovanje sa sobom nosi i određeni rizik. Oprez i kvalitet usluga omogućio mu je i otvaranje turističkih ponuda u okviru agencije, pa veruje da će i u toj delatnosti firma uspeti. Ja to trenutno radim, to sve ide preko mene, sva zakazivanja. Da li tu govorim prevoz ili šta je već, znači ide preko mene, tako da svakom trenutku znam koga će bude da pošaljem, gde se koje vozilo nalazi, ko je najodmorniji, taj uvek ide na put, tako da se ne dođe do neke, ne daj Bože, nepredvidive situacije, razumete. A ja jednim delom, da kažem, vršim i kontrolu ljudi koji putuju, znači, razumete, jer sve te rezervacije idu preko mog broja. Onda, znate kak je svaki poziv vozača u neko nedoba, znači posle ponoći je stres za mene. Znači kada vas neko probudi u snu, mislim da vas pita nešto najprostije ili šta ćete za savjet, vi znači odmah dobijete ono ubrzan otkucaj srce, pomislite odmah nego da se nešto nije desilo, da ne daj Bože neko nije stradao, mnogo je stresan posao. Znate, jer ipak niko neće kriviti vozača, ne daj Bože da se bilo šta desi, nego će ono, svi juriti mene. Sada smo baš u, da kažemo, u nekim pregovorima da nađemo neku lokaciju tu da se lociramo i da nam to bude ono baš zvanična adresa. Gde će moći ljudi iz informacije da dođe sve to, jer smo sad uskoro registrovali preduzeće, znači za prevoz putnika, robe, trgovine i usluge. Znači moćemo da se bavimo agencijskim uslugama, znači da prodajemo aranžmane nekih drugih agencija, čak da vremenom kupimo neke svoje, razumeti, da krenemo tim poslom, jer delom se bavimo prevozom, a to je usko vezano za agentski posao, u principu prodavanje nekih, da kažem, aranžmana koje je već neko zakupio, to je neka ugradnja od 5 do 10% zavisi od broja ljudi i svega toga, znači to je neki, da imamo kontakt sa nekim agencijama iz Beograda, to je Rapsod, jedna od viđenijih, pošto sad zanimljuješ neki, sad sam bio na sajmu turizma, imam neke vizitke, tako da to je bilo sve neko na brzinu, onda uz neko časkanje, ali znate kako je, svaki početak je težak. I treba vremena da se stekne poverenje da ti ljudi, znači to su opet veliki bruto, a mali neto, razumete, to su velike količine novca koji pređu preko računa, a vaš je tu tih 5%, razumete. Tako da, treba se stekne poverenje da ljudi imaju poverenje da će taj novac da im stigne, znate, kada dajete u ratam i sve to. Ali mislim da neće biti problema, jer i dan danas postoje ono preporuke, ono, znate, kako kad se neko raspituje kakav je ovaj za saradnju sve to, kad ono, vidi da to sve ide normalno, onda može lakše da funkcioniš, jer znate, ima, ništa se sad u principu ne naplaćuje ili u kešu ili preko računa odmah, nego treba da prođe neko vreme i sve to, mada je to dosta težak posao. U planu je kupovina minibusa sa 37 mesta, starog oko godinu dana. Na ovaj korak Goran se odlučio jer su i Joe Travelu, kao i svim agencijama za prevoz putnika, uvek potrebna vozila koja će pružiti kvalitet. Pored toga, Goran kaže da je pronalazak parking mesta firmi preko potreban, jer se sva vozila trenutno parkiraju ispred škole Branko Radičević u Kosovskoj Mitrovici, a pošto je u planu renoviranje ove škole, i ta vozila će ubrzo morati da budu sklonjena sa tog mesta. Međutim, o tome malo ko brine, jer se po njemu sve ulaže samo u državna preduzeća. Znači, ovde radite jedna ta mala, da kažem, preduzeća, kako se vi zove, nije bitno, gde radi po nekoliko ljudi, to je znači privatna preduzeća. Od državnih firmi, znači, samo budžetske institucije funkcionišu. Znate, Trepča ne radi, ljudi se javljaju tamo na posao, niti može da radi, ne znam, verovatno neku rudu odvoze, ko zna gde već. Tako da na Kosovu isto tako, znači, ta mega marketi funkcionišu, te neke prodavnice, ne znam, nekakve robe, znači, tiče proizvodnje uopšte nema. Mislim, ono, neke velike, ima, na primjer, imate šta, imate proizvodnju, neke firme koje se proizvodnju možda maramica, tih stvari, gluposti, ili imate neke privatne građevinske firme koje zavise od investicija, razumete, kad ima investicija, oni uzmu tender i rade te zgrade, na primjer, koje finansira država, obično, koje je u stanju da finansira tako neku veliku investiciju, na primjer. Sada bih za sve uružio bolje, jer dobar deo ljudi radi u firma koje se finansiraju iz budžeta, razumete. To mnogo znači. Bave se trgovinom, razumete, ali nema poreza, nema ničega i to je dobro, znate, mnogo. Znači, znate koliko znači ljudima koji nisu plaćali struju 10 godina. Izdatak je sigurno prosječni nekih 50, 60, 70 evra i to je. Onda, šta, dobar deo ljudi ne plaćaju stan, kako na severu i na jugu, razumete. Neki su pokupovali, neki su dobili, neki stanuju u tuđim stanovima, toga ima svuda, razumete. Tako da,
Sad se to sve polako sređuje, ali opet to je ipak 10 godina, znate kako, živite, plaćate samo hranu, to nema nigdje na svetu. Ovdje ima dosta neregistrovanih vozila, znači niko ne plaća registraciju, ni osiguranje, a bavi se, na primjer, taksi prevozom i tako te stvari. Što tiče severa Kosova, u svako može da radi, da zaradi, ko hoće. Sad treba samo biti uporan i treba, da kažem, pravilno rasuditi šta treba raditi, šta je potrebno za ono, znači, i biti pošten u svom poslu. Ime se gradi godinama i vremenom usavršava. Svaki brend, svako ime, da bi ono postalo jako, mora da prođe određeno vrijeme. Naravno, potrebna je reklama, uz to onda, tako da, to je to. Potrebno je komunikacija s ljudima, znači dogovor, što kažem, uvek osmeh i kada je čovjeku teško, treba se našaliti, treba u principu biti optimista, ne pesimista, jer pesimista uvijek izgubljen čovjek, bez obzira da li ima razloga da bude u toj situaciji takav ili nema razloga, znači treba uvijek gledati napred. Nije strašno, kako kaže, pasti i padati, nego strašno sediti u blatu, znači čovjek uvijek kad padne treba ustati i idemo dalje, jeste teško, nikom ne ružne cvete. Optimisti uvek veruju bolje dane. Njegov dom je u Svinjaru, samo par kilometara od Kosovske Mitrovice u kojoj sada živi i radi. Prihvatio je ovaj grad kao svoj novi dom, jer u njegov dom gde je rođen ne može da se vrati. Zato se nada i želi da i Mitrovica doživi svoj prosperitet. Mislim, nije problem samo za mene, problem je za sve ljudi, jer ima puno automobila, puno trafika. Znači, te trafike trebaju, znači, podhitno, ne sutra, nego evo ovog minuta da se sklone. Znači, to je grad liči na bulju pijacu. Znači, čim ima trafika, služen je prostor za pešake i za automobile. Pa automobili stoje na ulici, velika je gužva, onda svi negde žure, jure, znači, ne poštuće ni saobraćaj, ni znaci, ni pravile semafori ne rade. Znači, policije nema, znači, evo na taksi stanici kod Poleta, parkiraju se nekad u dva reda, tu su autobusi koji se parkiraju pa stoje po 2-3 sata, razumete? Nema se parkiraju po gupe puta i krenu dalje. Mislim da oni mogu, ili njihov parking mjesto, to je gradska stanica, znači tu nema zadržavanja. Tu je znači tih 2-3-5 minuta pokupite putnik i idete dalje. Znači tu je najveća gužva u gradu. To nema parking prostora koji se naplaćuje i koji je obezbeđen, razumete? Zato ja nisam se locirao s agencijom nigde jer, znate kako je, svaka prosječna normalna prostorija kirije 400 evra, razumete? Plus radnica jedna ili dve, nije bitno, telefonski računi, znači troškovi su 1000 evra. To je dosta para, za tako mali obim posla, razumete, tu čovjek uđe i izađe sve to. Znači, nema obrta, veliki su izdaci. Tako da ja tu uskoro, ako Bog da, planiram da kupim neki mali lokal, da se tu stacioniram i da to bude zvanična lokacija, razumete, jer ipak kire je nezgodna stvar. Imate, na primjer, ratu u banci, plaćate kiriju, plaćate radnika, osiguranje, sutra će doći porez da se plaća na delatnost koju se čovjek bavi, znači to je neizdrživo, razumijete, mnogo je manje posla sada nego ranije, svi se stiskaju, plaše, plaši krizom, krize nije možda tako kako jeste, ali ima otpuštenje, sad svi to malo para što imaju, štede maksimalno, razumijete. Joe Travel uskoro otvara turističku mapu za leto 2010. a u svojoj ponudi već ima predlog za sve turiste, za putovanja, za Prag i Beč. Rado prihvata svaku molbu za vožnju na ugovorenim lokacijama gde je god potrebno. Umereno, polako, ali sigurno, Joe Travel se pridružio porodici uspešnih agencija za prevoz putnika u Srbiji. Bila je ovo još jedna emisija Umetnost biznisa na KIM radiju. Reprizu slušajte četvrtkom od 13 časova. Sve što ste propustili možete poslušati i pogledati putem sajta www.umetnostbiznisa.net, gde možete vidjeti transkript emisije, kao i fotogaleriju svih naših sagovornika i produkte njihovih delatnosti. Emisije Umetnost biznisa možete preuzeti i na YouTube-u. I ovu emisiju tonski realizovao Spasoje Cvetković. Moje ime je Marijana Simić. Hvala vam na pažnji i želim vam svako dobro. Umetnost biznisa. Ekonomska dobit.
poslovanje, zapošljavanje, razvoj preduzetništva na Kosovu i Metohiji, umetnost biznisa,